Poštovanje, dragi gledalci, ovo je Trijev podcast. Moje ime je Miljana Zec. Sad u studiju imate prilike da vidite svjetsku prvakinju u karateu i Trijev modela Ivanu Radulov. Dobrodošla, Ivana. Pre svega hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Pa evo, za početak možeš nam reći kako si počela da se baviš karateom. Kada i kako si postigla svjetske rezultate? Pa počela sam karateom da se bavim sa samo 7 godina. Sad ću vam ispričati jednu zanimljivu priču. Tako mala sam bila veoma ratoborna, volila sam da se tučem, krenula sam i prvi razred i počeli su roditelji da se žale mojim roditeljima kako ja se tučem, kako sam nevaljala i moji roditelji nisu znali šta da rade i nisu znali gde moj višak energije da usmere. I odlučili su da to bude karate. Na karate sam odlazila zato što sam željela da se družim, da upoznam novu decu, da se igram sa njima i nisam shvatila ozbiljnost tog sporta. Međutim, kad sam malo stasala, kada sam malo porasla, shvatila sam šta je u stvari karate, šta je u stvari sport i tu sam počela da volim karate. Počela sam da idem na razna takmičenja i moje prvo takmičenje je bilo u jednom selu pored i mislila sam da ću osvojiti prvo, jer sam mislila sam ja najbolja, ali međutim osvojila sam treće i tu sam se malo razočarala. Zašto kažem razočarala? Zato što to me je podstaklo da počnem da se takmičim i da razmišljam onako kako treba da se razmišlja, da shvatim šta je u stvari život i da se treba boriti za ono što želiš. I počela sam da treniram i da idem na druga takmičenja, osvajala sam razne medalje, ali najznačajnija medalja u tom trenutku je bio kup Vojvodine. Kada sam prošla kup Vojvodine i osvajala zlato, razmišljala sam o svjetskom prvenstvu. Tu sam samo maštala jednog dana da ću otići i uopšte nisam mislila da je to bliska budućnost. Otišla sam na kup Srbije, prvenstvo Vojvodine, prvenstvo Srbije i tu sam bila blizu svog cilja i svog sna. E, kada sam došla do prvenstva Srbije, tu sam shvatila ozbiljnost situacije i shvatila sam da ja mogu da ostvarim nešto što poželim. I da, do svjetskog prvenstva. Da. I ja sam tu počela se trudim i rekla sam sebi da što se tiče svjetskog prvenstva, prvenstva odlaska na svjetsko prvenstvo, mora mi neko stručniji ko već ima iskustva sa odlaskom na svjetsko prvenstvo. Pošto sam Slavka poznavala, tako da sam ja njemu rekla da sam plasirana na svjetsko prvenstvo i on se naravno mnogo oduševio. Njegova reakcija je bila nevjerovatna kad sam ja njemu rekla i pogotovo kad sam mu rekla da li želi da me malo trenira i da mi pomogne da ostvarim svoje snove. On je bez problema rekao da hoće, da će izdvojiti vrijeme i da će sa mnom trenirati u teretani. Pored karatea, naravno bitna je veoma i kondicija, što sam ja dovela do kondicije u teretani. Trenirali smo vredno svako veče, naravno uz dosta truda. U početku je bilo mnogo teško jer se nisam susrela sa teretanom i nisam znala kako to trenirati u teretani, naravno. Međutim, kako sam sve više i više trenirala, tako sam bila sve jača i jača i moje samopouzdanje raslo. Na pauzama me je bodrio i govorio da ja to mogu i da za mene ništa nije teško i da ćemo nas dvoje uspjeti. Naravno, ako ja slušam njegove instrukcije i ako radim kako on kaže, tako da će uspjeh biti zagarantovan. I njegove reči su mi bili stalno u glavi. Naravno, svaki put sam jedva čekala da dođem na trening zato što mi je tu budilo neku volju. E, tu je odlazak na to takmičenje gdje ja osvajam zlato. E, sad ću mi objasniti kako sam osvojila to zlato. Kada sam došla na takmičenje, stala sam na tatami i kad sam ja vidjela tu gomilu ljudi, sudije, ja sam samo rekla kako ću ja sad ovo uspjeti. Bila sam svjesna donekle te težine i tog uspjeha dokle sam došla, ali sam rekla u sebi, jedna strana je govorila da ok, Ivana, ispunila si taj svoj dečiji san, došla si do toga što si željela, bitno da si tu gde jesi. A druga strana mene je govorila, nemoj da razočaraš sebe i svoje najbliže, naravno i Slavko, koji se isto toliko trudio kod tebe koliko si se ti trudila. I rekla sam, ja to mogu. I samo mi je prošlo kroz glavu njegova rečenica, uspjećeš ti, samo radi onako kako si ti u stvari, šta radiš na treningu. Ja sam rekla u redu. Ja sam u tom trenutku zatvorila oči
I stala sam na taj tatami i prošao prvi meč, drugi meč, treći meč. I tako da sam osvojila zlato. I to je za mene bio neki uspeh, mislim najveći uspeh nije neki. I pri provratku, kad sam mu donala medalju i diplomu, samo sam rekla ovo je naš trud, naravno, koji smo ti i ja postigli. To je bilo neverovatno nešto, taj osjećaj, taj adrenalin, ta sreća. To je bilo nešto prelepo i neopisivo. I tu sam ja shvatila da se sve može kada poželiš. Pošto je Slavko, Slavko je jedna veoma maštovita osoba i nepredvidiv je dosta. Nepredvidiv je dosta i rekao je, e, pošto sam sad osvojila svetsko prvenstvo, to mora da bude medijski ispraćeno zato što niko neće znati za to što si ti uradila, zato što smo se ti ja potrudili. I on je rekao, sutra dolazi TV prvo kod tebe. Ja sam samo rekla, molim, šta ko dolazi? On rekao, sutra dolazi TV prva kod tebe, budi spremna. Jesi li ti imala iskustva ranije sa televizijom, gostovanjima? Nikada nisam imala iskustva. I tako da je on meni rekao, dolazi sutra TV prva, ja sam rekla, u redu. Mislim, nisam znala šta da radim. Prosto me je ono šokirao, nisam znala kako da reagujem. I stvarno, TV prva je sutra došla. Snimali smo sve to, prošlo u najboljem redu i on je rekao, eto, sad idemo jednom za drugim i samo sa zajedničkim snagama sve ćemo uspjeti. Da li si imala još neke ambicije posle svjetskog prvenstva? Trenutno, što se tiče svjetskog prvenstva, u tom trenutku mi je bilo samo to na pameti. Kada sam se vratila, rekla sam sebi što ne bi položila za crni za sudiju, za crni pojas i za sudiju. I tako da sam i to uspela. Kad sam završila, hvala puno. Kada sam završila sa tim polaganjem što se tiče karata, počela sam da treniram zajedno sa Slavkom i dalje u teretani. Stvarno mi se to mnogo dopalo. Taj način ishrane, ta atmosfera, on, njegov pristup, njegova ozbiljnost prema meni, a na pauzi se šalimo i zezamo. Znači, atmosfera je na zavidnom nivou. Međutim, spremamo se za jedno takmičenje koje nas očekuje na proleću. Znači imamo dosta vremena da se spremimo, upravo radimo na tome, treniramo, ja se držim ishrane, tako da se nadamo takmičenju u proleću. Svaka čast. Hvala. Možeš li mi reći još nešto o vašoj saradnji i daljim planovima? Da. Što se tiče naše saradnje, to nije sve. Pošto nije lako biti 3F model, tako da pored treninga... Šta je 3F model zapravo? Zapravo 3F model je sastav nečega neobičnoga, a to je da su kamere se upretu tebe, da su tu reflektori, da je tu trud, da je tu vrijeme oduzeto, da je tu mašta, da svega toga ima. Što se tiče, prvi put sam se susrela sa fotografisanjem, što mi je isto on dao ideju, rekao je, pa ja vidim potencijal u tebi, hoćeš da probaš da se ostvariš i u tome. Ja sam rekla, što da ne. On je nepredvidiv, ja sam za izazov uvek i za mene je to bilo neko novo iskustvo i rekla sam da ću se naravno probati u tome i pokušati da uspem, pošto nije lako biti model stvarno, nekima se to čini, samo uzmi telefon, slikaj se i to je to. Ali, znači ima razlike. Naravno ima razlike i to je prevelika razlika. Prvo sam ja imala tako mišljenje o tome. Rekla sam u redu, to je samo slikanje i to traje malo i to će brzo proći. Ne, međutim, sam se prevarila. On je rekao sutra ujutru dođi u 7 sati i mi se slikamo, počinje taj shooting. Ja sam rekla ok. I naravno, ja sam došla i kada sam vidjela koliko je to reflektora, koliko je tu kamera, da je tu šminker, frizer samo kako zbog mene. Kako su ti se činili i ti Vrliptak i Smilja Polovina? Da, evo, ovaj pozdrav, veliki pozdrav za njih. To su fenomenalni ljudi. Smilja je
veoma ozbiljna žena, žena koja radi svoj posao savršeno, koja je koncentrisana, stvarno se pohvale za nju, a Tibor Liptak je baš onako opušten, zanimljiv, zezna se i... Jesi li imala možda nekad takvu frizuru i šminku? Nikad nisam imala takvu neobičnu frizuru, ni šminku, a naravno bez Slavkove ideje se ne bi to sve ni ostvarilo. Tako je, i kada sam došla, kad sam vidjela tu frizuru, naravno možete pogledati tu frizuru na Instagram profilu ili na mom i na Slavkovom. To je bilo nešto nevjerovatno. Ja sam rekla kako će ovo na meni da izgleda kad mi je pokazao sliku, kakva će moja frizura da bude. Međutim, kada je završena frizura i slika i šminka, mi smo krenuli na mesto gdje ćemo se slikati. Kakav je teren bio? Mogu vam reći da je teren bio jako smešan. Znači, ja kada sam vidjela gdje ću se slikati, ja sam samo rekla u redu, Slavko se šali sa mnom. I on je rekao, dobro, pusti ti meni, tvoje, samo da staneš tu i da te uslikam pa da ti vidiš. Tu je bila jedna stara stolica, stolica, velika trava, stara kućica i jedna stara šljiva koja je tek počela da cveta. I ja sam rekla, kako ovdje? On je rekao, vidjet ćeš. I uzeo telefon i fotoaparat i uslikao, i kada mi je pokazao, ja nisam prosto mogla da poverujem da je to i ta slika. Ja sam počela se radujem, počela sam da skačem, da ne znam, emocije su počele da radi, jer nisam mogla da verujem da može tako nešto da bude. Ja sam inače samo se slikala telefonom i mislila sam ono... Jesi znala ti što opoziraju? Ništa nisam znala. Bukvalno, on je meni nisam samo to vežbala. Rekao. Ništa nisam vežbala. To se tako krenulo spontano. Posle prve slike je atmosfera tako postala kao da radimo 100 godina, zato što je Slavko takav čovjek, nema uopšte pristup prema tebi kao, ti si početnik, sad moraš tako. Prosto jednostavno to krene samim svojim tokom, zato što on je veoma strpljiv čovjek i ima razumevanje za sve. Tako da, što se tiče slikanja, nisam imala iskustva, samo je bilo Instagram i to je to selfie, malo dodaj nekog efekta i ništa specijalno. Kažem, kad sam vidjela sliku, ja sam se oduševala. Ja sam rekla, ja bih ovo da nastavim da radim. On je rekao, hajde. Znači, ima razlike u profesionalnom? Naravno, ima. Tu ipak, kažem vam, tu su profesionalne kamere, reflektori, sve to upereno u tebe, to je ideja koju on smišlja, to je dosta truda i vremena. Znači, za jednu dobru fotografiju ti treba dosta truda i ideje. Znači, što se tiče Slavka, on je osmislio kako će to da izgleda, šta će imati obučeno, kako će moja frizura da izgleda, gde trebam se slikam, da to bude unikatno. Znači, da kada se radi takva profesionalna fotografija, to mora da bude unikatno. Jasno, da. I koliko je trajalo to jedno slikanje? Pa sad kad vam kažem, neki će misliti da je to trajalo sat vremena, dva, možda tri, ali naše slikanje trajalo od 7 ujutru pa do 7 ujutru. Izdržali smo, naravno. Meni je to tako brzo prošlo da ja nisam mogla ni da verujem. Samo sam vidjela da sviči, rekla sam, pa šta je ovo, koliko je sati. I kada sam pogledala na sat, ja nisam mogla da verujem. Iskoristili smo i preko dana i preko noći. Lepo smo iskoristili taj dan da u svakom momentu šta god možemo da iskoristimo, da to uzmemo i da napravimo jednu fenomenalnu sliku. Preko dana je to bilo pored te kuzice i pored tog drveta koje je mnogo mirisao dok sam se ja slikala. Ja sam rekla, wow, kako je ovo sve savršeno, uopšte nisam imala doživljaj tokom slikanja da sam pored nekog drveta i stare stolice i trave, već je to skroz drugačije izgledalo. Kada je došla noć, mi smo iskoristili prelepo dvorište i zvezde i sve što smo mogli u tom dvorištu, čak smo iskoristili i... Neki osjećaj, neki efekat. Da, čak smo iskoristili neki osjećaj i efekat, to je tako izgledalo nestvarno, kao, bukvalno kao one slike sa interneta dok sam ja tražila za pozadinu, pošto stalno menjam, ja sam ako slike zvezde i tako, ja tu sam stalno skidala, ja sam samo to mogla vidjeti na internetu. Kada sam ja vidjela kako može u stvari da se efekat dobro uradi i koliko je to u stvari nestvarno i neobično, ja sam se iznenadila. Pa evo, možeš možda ovom prilikom da nam kažeš zašto su i potrebne profesionalne fotografije.
Što se tiče slika, da, naravno, nastavit ću i dalje da sarađujem sa Slavkom, što se tiče i fitnessa, naravno, i slika, zato što to je jedan deo gdje ja mogu da pokažem kakva ja jesam. Znači, profesionalno fotografisanje je za meni neki vid kao da se pokažeš ono što jesi, može se na svaki način to iskoristiti, mnogo je kreativno, mnogo ima ideja i to se sve treba iskoristiti i smatram da svako ko voli da se slika, da ne stoji za telefonom i slika selfie, da to može mnogo, mnogo bolje da ispadne, a pošto svi mi devojke obožamo da se slikamo, mislim da svakako smatra da može da prepozna u sebi nekog budućeg fotomodela, da treba naravno da se posveti maksimalno tome, jer to pre svega nije samo slikanje, jedno obično, to je baš profesionalno slikanje, to treba da se odvoji jedan ceo dan, da zaista ti to želiš i da si spremna na svakakve izazove, jer bilo hladno, bilo toplo, ti želiš nešto da uspeš. I koji su dalje vaši planovi? Pa naši dalje planovi jesu da ostvarimo naše takmičenje koje je u proleću, a i radujemo se naravno ako prođe to takmičenje kako treba i jednom svjetskom takmičenju. Držimo te za reč. E pa, sve snimljeno, tako da nemojte da brinete, ja držim svoju reč, tako da će biti sve kako je Bog rekao, naravno, a naravno kako i Slavko rekao i kako se i moj trud, tako da se nadamo pozitivnom rezultatu. A i tako smatram da ne može ništa preko noći da dođe, da je najvažnije da čovjek ima cilj, da ima volju i da ima želju i naravno da se rađuje sa pravim ljudima koji će imati strpljenja za tebe i da te posavjetuju i da ti se nađu u pravom trenutku kada je ti najvažnije. Znači, kada imaš cilj, sve možeš. Hvala, Ivana. Dragi gledoci, i sada ste imali prilike da čujete i da vidite nešto jako poučno. Nikada nećete znati šta vas čeka iza ugla, jer vi možete da ostvarite ono što želite i možete da radite ono što volite. Do sljedećeg viđenja, prijatno! I ne zaboravite da subscribe-ujete naš kanal i kliknete na zvonce. Hvala!